Prvo da se predstavim, ja sam Marija Zdravković iz Beograda i drugi put sam ovde na koloniji. Bila sam pre 8 ili 9 godina, mislim da je to bilo pre korone. Pa mislim da sam se ja dosta promenila u odnosu na tad. Zagorje je nekako ostalo isto, ali ja sad nekako bolje razumem gde sam došla. Zato što danas smo imali ovo vođenje kroz grad i vodič nam je pričao o rudarima i o teškom životu koji je ovde nekada vođen i mnogo sam emotivno to doživela, tako da mi je sad malo jasnije gde sam u stvari ja došla. Mislim da mi to nije bilo baš tako jasno pre, ali sad mi je baš jasno i voljela bih da možda traje duže kolonija, pa da možemo da imamo i impresije ovog grada u kome smo i njegove istorije, da možemo to da predstavimo na svojim delima. Eto, to je to. Šta radite tu u koloniji u slikarskom smislu? Da, evo ovde ostavit ću dve slike koje sam uradila, koje su baš ono čime se ja bavim. Završila sam likovnu akademiju u Beogradu i doktorirala na temi poetika cveta, tako da sam se bavila dosta dugo jednim motivom, a to je cvet, i taj motiv koji se pretvara posle dugog slikanja jednog istog motiva, koji se pretvara u neku vrstu apstraktnog razmišljanja o tom samom motivu. Tako da sam ostavit ću ove dve slike i uradila sam inspirisana motivom Zagorja i Save. Znam da imate dosta vi ovde pejzaža i to, ali ja sam morala da napravim i dva mala pejzaža Save i tog kanjona Save u Zagorju.